Roza je bila predivan kraj, svi su je zvali Zemanski raj. Stigoše sileđije kojima ništa sveto nije i uništiš lepotu svu. Zašto za Boga mislite zatroše vazduh, zemlju i vodu, ne vodeć računa ni o svom rodu. Ko znam dokle bi ta pošla stigla da se kuka i motika nije digla i rekla silnima dosta je sad. Ovo će opet da bude čist grad. Svi će se ponositi što njihov kraj ponovo zovu Zemaljski raj. Eto, napuni smo rezervoare ovim kazanovim ekogorivom. Sreća da ga je bilo toliko. Ne znam gde ćemo se u buduće snabdevati. A šta priča meštani? Nisam čuo šta pričaju, ali sam čuo prošle noći da se neko vozika. Nije valjda. Mame mi! Kako to da se neko vozika kad nemaju goriva? Izgleda da se snabdevaju tajnim kanalima. Tako kaže Zelembać. Šta ima on da kaže? Šta se to njega tiče? Mito! Ne, nego Baby Blue! Ideš na špijunski zadatak. Odmah se maskiraj kao Hrimhilda. Ko je pa to? Ajoj! Eto s kim ja gradim svoju imperiju. Hrimhilda je bila nemačka princeza koja je imala divnu kljušastu kožu kao riba. Znam, ona se zvala Sirena. Da, hvala ti Bože! Tako je! A, udala se za francuskog princa Zigfrida. Ali je važno da saznaš sve u vezi sa gorivom. Kad se vratiš, lozinka za ulaz u bazu je otvarajte ako vam je život mio! Bi i Bo su mi javili da je Mita kao špijun Baby Blue krenuo ovamo da sazna kada stiže gorivo. Da bismo ubrzali događaj, vas dve ćete kobajagi da širite vest kako gorivo stiže u zoru. Razumem da ništa ne razumem. Tara, to je samo... Neko dolazi. Grady, Bi i Bo u zaklon. Tara, pripremi se. Tako, sestro slatka, hvala Bogu, pred zoru stiže gorivo sa jakim obezbeđenjem. Baš kako kažeš, hvala Bogu, u zadnji tren, a već smo mislili... kako ste me preplašili. Da, Boga mi i mene. Da ste neki muškarac, već bih pobegla. Ama kakav muškarac? Gospođica je cura, par excellence, kao glumica. Kako ste pogodili? Pa ja i jesam glumica. Eto šta sam rekla. Jao, kakva lepotica. Pre neko veče sam igrala Jovanku Orleanku i umalo nisam izgorela. I naopako. A otkud sad ovde? Ovde? Da, ovde treba da me pokupi trupa s kojom sam prošle večere igrala u predstavi Zigfrid i Grimhilda. Da šta kažete? Vaše ime u čuvenoj pesmi o Nibelu. Ama ne, ja se zovem Baby Blue. A ovde sam ja se zapričala, a njih još nema.
Naći ćemo se svejedno gde. Ala smo ga sredile. Otvarajte ako vam je život mio! Otvarajte ako vam je život mio! Čekajte bre! Pa kud ste navalili? Pa to je naš Mita! Stoj! Prvo proveri kroz špijunku. Možda ga neko prati. Koliko vidim, nigde nema nikog. Samo Mita. Sam rasturen i smračan. Kako smračan? Ako vam je život mio! Ama, dokle ćeš da me živciraš? Šta bulaziš? Kakav život mio? Pa to je lozinka za ulazak u bazu. Ko je ti to budala rekla? Pa vi ste mu to, generale, rekli kad je krenuo na špijunski zadatak. Eto, i mene ste sludili. Pa da, Krimhilda. I šta si doznao, ha? Sutra zorom stiže. Ura! Ali sa jakom pratnjom. Kako smeju da se prate na mojoj teritoriji?